Dobar dan i dobrodošli na četvrti Sam Talk. Moje ime je Vojislav Tatarević i pozdravljam vas ispred Izvršne kancelarije Srpske asocijacije menadžera. Domaćin na četvrtom Sam Talku je Miro Smolović, on je direktor PwC-eve Akademije za jugoistočnu Evropu. Pre nego što uključimo Tanju Lazarević, moderatora današnjeg razgovora, želeo bih da skrenem pažnju na par tehničkih instrukcija. Ukoliko želite da komentarišete, isto možete da učinite putem chat opcije, a nakon Mirove prezentacije imaćemo tu priliku da učestvujemo u kratkoj radionici. Link za radionicu će biti poslat u chatu, a jedini uslov da učestvujete jeste da imate aktivan Google nalog. A sada ćemo uključiti Tanju Lazarević. Tanja, da li se vidimo, da li se čujemo? Dobar dan svima i sa moje strane. Hvala vam što ste odlučili da u narednih sat vremena provedete sa nama i negde pobegnete od svakodnevice. Kao što je moj kolega Voja i najavio, ovo je dakle četvrti Sam Talk u nizu i meni je veliko zadovoljstvo što je ovog puta u ulozi domaćina veliki prijatelj sama, naš dragi Miro Smolović. On je iz PwC Akademije i to direktor za zemlje regiona Jugoistočne Evrope. Verujem da se možda većina vas seća predavanja koje je Miro održao pre nekoliko godina, gde se tražila karta više, u pitanju je bio drive i iznenađujući istina šta nas potiše. Danas je Miro ostao kao jedan od jedini certifikovani predavač za ovu oblast u oblasti centralne i jugoistočne Evrope. Iza sebe Miro ima 20 godina iskustva, a ono po čemu ga mnogi prepoznaju, to je pre svega mogućnost da pomaže razvoju kompanija i negde pomaže u različitim aspektima razvoja zaposlenih. Miro, pre svega, dobar dan. Hvala ti. Dobar dan svima. Hvala ti mnogo što si pristao da prosto odvojiš vreme za sam članove, da ti kažem da su te se mnogi uželili. Izabrao si temu koja je fantastična, dakle liderstvo petog nivoa. Kada negde pogledamo definicije šta se možemo da nađemo, šta su danas lideri, evo ja ću izbojiti jednu koja ovako metaforički prikazuje taj opis, a to je da su negde lideri zapravo svetionici koji nam osvetljavaju put, vode nas preko uzburkanog mora, lideri preuzimaju rizike i nose sa nepoznatim. Da li u ovoj nekoj definiciji koju sam izabrala postoji nešto što bi ti, Miro, iz nekog svog iskustva još dodao? Pa ja bih želeo da apsolutno uprostim celu definiciju liderstva i sveo bih je na verovatno samo dve reči, a to je istrajnost i konzistentnost. Pošto liderstvo samo u sebi kao reč sadrži taj engleski deo koji znači voditi, liderstvo nije management veština, liderstvo je veština koja se može razvijati, ali isključivo ukoliko posmatramo sebe, ukoliko pazimo šta radimo i budemo otvoreni, naravno, za konstantni lični razvoj. Hvala, a sada vas prepuštam da zajedno saznamo šta to izdvaja lidere petog nivoa i Miro Smolović za vas, znam da ćete uživati i budite sa nama do kraja. Izvolite. Hvala Tanja puno, hvala Vojo. Pre svega, dobar dan svima, dobrodošli na Sam Talk. Možda je malo čudna slika u odnosu na sam poziv, ipak treba uzeti u obzir da je vreme vrlo specifično, tako da sam ja sebi dao malo luksuza da promenim svoju pojavu u odnosu na one zvanične korporativne fotografije koje se koriste u pozivima. Današnja tema je liderstvo petog nivoa. Zasnovana je na jednoj sjajnoj knjizi koja uopšte nije, da kažem, tako nova, autora Jima Collinsa, From Good to Great, ali mislim da je tema u ovim specifičnim vremenima u kojima živimo sada aktuelnija verovatno više nego ikada.
Pre nego što uđemo u sam koncept liderstva petog nivoa, želeo bih da sa vama porazgovaram o nekim, o nekim globalnim pitanjima i njihovim implikacijama. Vidjet ćete jedan model koji je PwC razvio u istraživanju šta se sve dešava u svetu. I ono što je bitno, to je da razumemo da u ovom prvom delu nećemo govoriti o megatrendovima. Svi smo svesni megatrendova, svi o tim megatrendovima govore, ali ovdje ćemo pogledati neka goruća globalna pitanja. Ta globalna pitanja su predstavljena kroz ovaj akronim ADAPT. Do ovog akronima je došlo sasvim slučajno. Znači, nije bio cilj da se kreira akronim koji će reći adaptirajte se. Sasvim slučajno je ispalo da ova goruća pitanja vode ka ovom akronimu. I ako sada pogledamo malo bolje o čemu je reč, vidimo da imamo pet gorućih pitanja, ali kad kažemo gorućih, mislimo na to da se ona upravo sada dešavaju. Ove stvari o kojima ćemo sada pričati se dešavaju. I u okviru tih dešavanja je jako bitno da lideri, ali i organizacije razmisle na koji način i kako ćemo nastaviti sa svojim poslovanjem i načinom na koji ćemo upravljati ljudima. Ono što je zanimljivo kod ovog okvira koji se zove ADAPT, vidjet ćete da su to pitanja o kojima razgovaramo i privatno i u krugu porodice, razgovara se na nivou firme, ali se razgovara i na nivou države, razgovara se i na nivou globala. A je za asimetrija, D je za disrupcija, svaki od ovih elemenata ćemo proći pojedinačno. Sljedeći A je za age, za starenje populacije. Zatim imamo populizam i poverenje, trust. Hajde prvo da pogledamo šta se dešava sa asimetrijom. Period u kome sada trenutno funkcionišemo, ne govorim u posljednjih par mjeseci, govorim u posljednjih par godina, doveo je do ogromne asimetrije u snagama ekonomija, ali i u snagama pojedinca. Daću vam samo jedan vrlo zanimljivi detalj. U ovom trenutku 8 ljudi posjeduje veće bogatstvo nego 50% populacije planete Zemlje. Sada razmislite samo malo o tome. Znači, u ovom trenutku 8 ljudi posjeduje veće bogatstvo nego 50% populacije planete Zemlje. Kao što vidite, ova asimetrija postaje sve veća i veća. Imamo jednu situaciju u kojoj možemo da kažemo da zmija sama sebi jede rep. Šta se u stvari dešava? Zbog dispariteta u prilikama, povećanog broja prilika za one koji imaju nagomilani kapital i umanjenog broja prilika za one koji nemaju nagomilani kapital, dolazi do erozije srednje klase. Srednja klasa, naročito oni njeni najniži nivoji, su sve više i više ugroženi što veštačkom inteligencijom, što digitalizacijom, a svi znamo da srednja klasa u stvari predstavlja pokretački mehanizam svake ekonomije. Drugim rečima, zbog kreiranja ovog velikog dispariteta, slabi se potrošačka moć srednje klase i samim tim dolazimo u jednu vrlo čudnu situaciju u kojoj i dalje kapital nastavlja da se gomila na određenim tačkama, dok disparitet postaje sve veći i veći i dolazi do erozije srednje klase. Tradicionalni izvori novca se umanjuju, znači svi smo svesni toga da čak i bankarski sektor menja svoj način rada. I ono što je također postalo jako vidljivo, to je da regionalni nedostaci postaju još veći, postaju sve vidljiviji. Asimetrija u tim regionalnim nedostacima je vrlo vidljiva, nažalost, u onom delu sveta u kome mi živimo. Kada pogledamo naš mali deo planete, Balkanski region, u odnosu na Severnu Evropu, jako lako možemo primetiti da svake godine razlika u nivou razvoja ovih regiona postaje sve veća i veća iz vrlo jednostavnog razloga, zato što oni regioni koji su razvijeniji trenutno imaju veći kapacitet da apsorbuju prilike koje se pojavljuju. Sljedeće veliko pitanje je disrupcija. Disrupcija se uglavnom ogleda kroz promjenu načina rada. Sada već
svi govorimo o digitalizaciji, svi govorimo o robotizaciji, svi govorimo o veštačkoj inteligenciji. I ono što je vrlo zanimljivo, to je da počinju da se gube jasne granice između različitih industrija. Industrije počinju da se prepliću. Imamo primere, recimo, telekom industrije i bankarskog sektora. To se već desilo. Imamo mnogo drugih primera. Imamo primera organizacije koje su bile proizvodne, koje su počele se bave mikrofinansiranjem itd. itd. Tehnološki kapacitet kompanija je postao ključni diferencijator. Ono što je problem, to je što se postavlja pitanje šta ćemo raditi sa sve većim brojem ljudi koji će postati, uslovno rečeno, nepotrebni. Drugim rečima, ovo goruće pitanje, disrupcija, dovodi do ogromne potrebe za onim što se na engleskom jeziku zove reskilling i upskilling. Drugim rečima, nekada davno u našoj zemlji koristili smo reč prekvalifikacija, ali postavlja se veliko pitanje šta raditi sa ljudima koji su 55-60 plus. Na koji način njih prekvalifikovati ili na koji način raditi upskilling te populacije ljudi. Znači, imamo već određene indikatore da je promjena izazvana disrupcijom postala jako, jako velika. Očekuje se da će doći do masovnog gubitka radnih mesta, naročito pričamo znači o tim nižim nivoima srednje klase, gde će reskilling, to jest reobrazovanje, sticanje novih znanja, biti ogromna neophodnost da bi populacije nastavile da funkcionišu. Zatim, dolazimo do slova A, age, staranje. Imamo jednu vrlo zanimljivu situaciju. Ceo svet stari, ali na dva različita načina. S jedne strane imamo zemlje koje su u proseku stare, tipa Nemačka. Kod njih je prosečno starosna doba 48 godina. Zbog starenja populacije i zbog njihovog odlaska u penziju, ceđenje ili isušivanje sistema postaje sve veće i veće i sve veći broj ljudi više nije u stanju u takvim zemljama da priušti da ode u penziju, to jest nastavljaju svoj radni vek i nakon zvaničnog penzionisanja. S druge strane, imamo starenje mladih zemalja. To se može objasniti kroz primjer, recimo, afričkih zemalja, gde je prosečno godište, recimo, 20 do 22 godine. Ali to raste lagano. 22, 23, 24. Znači, to je prosečni vek. Drugim rečima, oni jesu mladi, ali njihova mlada populacija stari. I upravo zbog prethodna dva pitanja o kojima smo dogovorili, postavlja se ključno pitanje, a kako ćemo uposliti i zaposliti sve te mlade ljude, naročito zbog toga što je disparitet ogroman. Mi znači imamo ogroman broj mladih ljudi u nerazvijenim zemljama, ali tamo nema kapitala i tamo nema mogućnosti za korišćenje njihove mladosti. Sljedeće ključno pitanje koje imamo je populizam. I sad ako povežemo ova prva tri, asimetriju, disrupciju, starenje, dolazimo do jedne situacije koja nam je verovatno sada već svima postala dosta poznata. Ovdje možete vidjeti, znam da sam negdje napisao kreiranje plemenskih nekih načina razmišljanja, a možda i nisam. Međutim, šta se dešava? S jedne strane imamo razvijene zemlje koje su stare, kojima nedostaje radna snaga. S druge strane imamo nerazvijene zemlje kojima mladi ljudi postaju zreli i koji postaju spremni za rad i dolazi do imigracije, dolazi do menjanja. Zbog prethodna tri pitanja o kojima smo razgovarali, dolazi do maltene plemenskog načina razmišljanja. To jest, mnoge nacije počinju da se osjećaju ugroženo, počinju da se okreću same ka sebi i nacionalno pitanje počinje da raste, a samim tim i populizam počinje da raste. Nacije počinju da se takmiče među sobom u tome da prihvate samo one najbolje,
da ih integrišu u svoje društvo, a trude se da ne prihvate one koji im nisu direktno potrebni. Drugim rečima, povećava se kompetitivnost između nacija, čak i sa stanovišta imigracija. Socijalna polarizacija postaje ekstremnija, tako da bez obzira na evropske vrednosti imamo neke zemlje u kojima možemo da kažemo da je integracija imigranata u stvari na jako lošem nivou, na jako niskom nivou. Verovatno i sami imate neke primere prijatelja, rodbine koji žive u nekoj od zapadnoevropskih zemalja koji čak nemaju prijatelje koji su rođeni u toj zemlji, već su im prijatelji uglavnom imigranti, to jest stranci koji su se doselili. Političke odluke se sve više fokusiraju na lokalne interese i to takođe vrlo lako možemo da vidimo u Evropi kroz rast nacionalnih partija. Poslednje pitanje koje se postavlja je pitanje poverenja. Pitanje poverenja se direktno odnosi na poverenje u investicije, u institucije, ali isto tako i u tehnologiju. Institucije su dosta degradirane sa stanovišta poverenja građana. Kada posmatramo naš region, to takođe vrlo lako možemo da vidimo. Evo ga plemensko razmišljanje. Ljudi više ne veruju onima koji nisu slični njima. Ljudi počinju da se okreću isključivo ka ljudima koji razmišljaju na isti način kao oni i kreiraju se interesne grupe koje možemo da kažemo opet vode ka pitanjima kao što su populizam i tako dalje. Uvođenje promena, reforme postaju sve teže i teže zbog toga što je ekstremno rastući skepticizam. Upravo zbog nepoverenja i prethodnog iskustva prema institucijama, ljudi su postali vrlo skeptični i ovde ne pričamo o regionu Balkana, ovde pričamo o celom svetu i raste nepoverenje u promene koje institucije žele da sprovedu. I ono što je vrlo zanimljivo, pojavila se nova briga, a to je briga za ličnu digitalnu sigurnost. Jednostavno, u poslednjih nekoliko godina sve naše informacije su otišle negde u cloud, dosta ljudi dalje ne razume koncept clouda i digitalnog i dosta ljudi se osjeća ugroženo ovim što se dešava. Hteo bih sada samo da proverim da li možda postoje neka pitanja vezana za ovih pet globalnih pitanja o kojima smo govorili. Za sada nemamo pitanja, tako da možemo dalje. Dobro. Ok, u tom slučaju sad bih želeo da vam sa vama podelim par citata. Na jednom događaju sam slušao Aleksandra Sašu Todorovića, kome je postavljeno pitanje šta je to najbitnije što je naučio u životu, a što bi mogao da podeli sa celom grupom. I on je tada izgovorio rečenicu koju sam ja momentalno zapisao da je ne bih slučajno zaboravio i koju stalno ponavljam, tako da ako je trenutno u publici neko od ljudi koji je bio na nekim predavanjima koje sam ja držao, vrlo verovatno je da je čuo mene kako citiram Sašu Đorđevića, rekao je: nije bitno šta znaš dok ne znaju da ti je stalo. Jednom kad znaju da ti je stalo, jedino je bitno šta znaš. Daću vam par sekundi da pročitate još jednom ovaj citat. Razmislite o ovome što je rečeno. U ovoj rečenici je direktno prikazan koncept liderstva petog nivoa. Da bih povezao adapt model sa onim o čemu želim da pričam, želim da vam kažem da iako adapt model, to jest pet gorućih pitanja, deluju dosta uznemirujuće, s druge strane, ona takođe ukazuju na velike prilike koje dolaze sa novim dobom. Što se tiče vođenja ljudi, za vas koji imate decu, koji imate tinejdžere, razmislite kakav savet biste sada dali svom sinu ili svom ćerci o studiranju. Da li možete sa sigurnošću da im kažete šta je to što treba da uče zato što će to biti bitno u budućnosti?
Ukoliko mislite da imate odgovor, bojim se, ne tvrdim, ali se bojim da grešite, zato što u ovom trenutku definitivno ne znamo u kom pravcu će sve tići i koje veštine će nam sve i znanja biti potrebni. Međutim, jedna stvar će uvek ostati ista. Briga za ljude, iskrenost i potpuna konzistentnost u onome što radimo. Nije bitno šta znaš dok ne znaju da ti je stalo. Pravi lider petog nivoa je osoba koja mari za druge. Autoritet je najbolji kada je zaslužen, a ne kada je dat. Drugim rečima, ljudi koji su lideri, koji imaju formalnu poziciju, a pri tome su poštovani, ali ne kažem voljeni, ne moraju biti voljeni, ali poštovani od strane svojih podređenih, imaju mnogo veću šansu da naprave sjajne rezultate nego oni ljudi koji koriste samo svoj formalni autoritet. Međutim, jednom kada ljudi znaju da vam je stalo, to se uzima zdravo za gotovo. Ti si osoba koja je stalo. Od tog trenutka je jedino bitno ono što znaš. S obzirom da je današnja tema liderstvo, želim da vam dam još jedan citat i želeo bih da razmislite o ovome i čak i da mi date neki feedback ukoliko želite. Ovo je citat jednog beogradskog psihijatra o kome sam ja imao, sa kojim sam ja imao diskusiju oko ponašanja ljudi na odgovornim pozicijama, to jest koliko pozicije utiču na ono što na engleskom zovemo mindset, to jest način ponašanja. I on je tada meni rekao rečenicu, kaže, ljudi koji provedu puno vremena na visokoj odgovornoj poziciji skoro uvek počnu da veruju da su u pravu. Sad mi je žao što ne mogu da vas vidim, što ne mogu da vidim vaše reakcije, ali razmislite o ovome. O čemu je ovde u stvari reč? Ovo nije kritika, ovo je psihologija. Svi mi koji smo odgovorni za određeni deo biznisa, odgovorni smo i za neke ljude, odgovorni smo za donošenje odluka i zbog prirode naših poslova, zbog brzine kojom se tržišta menjaju, navikavamo se da donosimo brze odluke i da pri tome pokušamo da odluku donesemo samo u što kraćem vremenu sa što preciznijom količinom informacija. Međutim, zamka je u tome što vremenom taj zamajac donošenja odluka može vrlo lako da nas dovede u poziciju u kojoj doslovce verujemo da smo u pravu. Drugim rečima, donosimo direktivne odluke zato što gubimo moć da sami preispitujemo svoje stavove i da se otvaramo ka drugima da preispituju naše stavove i da nama pomažu da sagledamo situaciju sa jedne sasvim druge strane. Ovo nas dovodi do teme liderstva petog nivoa. Liderstvo petog nivoa koje je identifikovano u knjizi Jima Collinsa Od dobro ka sjajnom je vrlo zanimljiv koncept. Ja ne želim da vam prepričam knjigu, ali želim da vam je preporučim da biste je pročitali zato što kažem u ovim vremenima u kojima trenutno živimo, ove vrednosti, ovi koncepti kojima Jim Collins govori postaju sve zanimljiviji ponovo. Kaže, to je paradoksalan spoj lične skromnosti i jake profesionalne rešenosti. Znači, pričamo o ljudima koji su s jedne strane skromni, ali ni na jedan način nisu slabi. Do ovog koncepta se došlo tako što je 11 kompanija koje su u procesu ispitivanja došle do tog statusa sjajne, apsolutno ukazale, svih 11 kompanija su ukazale na značaj čoveka na vrhu organizacije. Jim Collins je od svog tima tražio da se leadership ignoriše. Znači da se gledaju ekonomski pokazatelji i podaci. Međutim, njegov tim mu je rekao, nažalost, sve ukazuje da rast ovih kompanija ima direktnu vezu sa tim ko je na vrhu te kompanije.
U toj daljoj analizi oni su identifikovali dve vrste lidera. Prvu su nazvali celebrity CEO, generalni direktor iz zvezde. I kako ih opisuju, kaže, to su oni ljudi od kojih možete da nađete knjigu kako sam zaradio svoj prvi milion, kako sam uradio ovo, kako sam uradio. Međutim, to su ovi delotvorni lideri koje vidite ovde. Šta je bila karakteristika ovih delotvornih lidera? Oni jesu gradili svoje kompanije. Oni ih jesu činili dobrim, oni ih jesu činili uspešnim. Ali nakon sklanjanja ovih ljudi sa svojih pozicija, rezultati kompanije su počeli da opadaju zato što nije postojao sistem koji je bio u stanju da funkcioniše bez samog lidera. U slučaju lidera petog nivoa desilo se nešto sasvim drugačije. Pošto je to istraživanje trajalo 15 godina, kod lidera petog nivoa, nakon njihovog odlaska, rast kompanija je nastavio da se dešava. Vratit ću se na ovo što je rekao Aleksandar Đorđević. Meni je bilo jako zanimljivo da slušam taj razgovor, taj intervju, jer je tada postavljeno pitanje, Saša, kako si ti uspeo u svojoj karijeri? A on je rekao, pa znate kako, kada igrate sa, kada vodite tim koji ima igrače kao što su Raduljica, kao što je Teodosić, ne, Saša, kako si ti uspeo? Pa da, kada radim s ovakvim igračima, ne, Saša, kako si ti uspeo? A onda je on rekao, aha, dobro, razumem pitanje. Pa znate kako, kad imate selektora kao što je Željko Obradović i vi odjednom shvatite da je cela njegova karijera povezana sa time da je on deo nečega, to je da se osjeća kao deo nečega, to je da ugrađuje sebe u veliku sliku. I to je upravo ta skromnost o kojoj govorimo. Lideri petog nivoa su vrlo često nevidljivi. Lideri petog nivoa su ljudi koji će prvo reći, ok, koga imamo, a onda reći, hajde da vidimo u čemu smo najbolji. Za razliku od lidera četvrtog nivoa, koji će reći, hajde da vidimo šta treba da uradimo, pa da vidimo koga da dovedemo. Jedna također zanimljiva stvar je to da je u istraživanju pokazano da su lideri petog nivoa uglavnom ljudi koji su u svom životu doživeli neku vrstu, pa stavit ćemo pod navodnike, traume. To jest nešto što ih je vratilo na zemlju. Postoji dosta primjera u knjizi koje ne bih opisivao sada, ali recimo imamo primjer čoveka koji je bio jako uspešan, koji je bio delotvoran lider. Dobio je dijagnozu terminalne bolesti, ali je nastavio da vodi svoju kompaniju još 10 godina, tako da nakon njegove smrti kompanija nije osetila da je on napustio svoju poziciju. Znači, promenio je potpuno stav prema onome kako svoju kompaniju vodi. Šta je u stvari liderstvo petog nivoa? Identifikovan je jedan model koji su nazvali model vrata i ogledala. Kada su pitali lidere petog nivoa kako ste uspeli da izgradite svoju kompaniju, oni su gledali kroz vrata i rekli su, uspeo sam zato što sam imao jako puno sreće da imam jako dobre ljude koji su uspeli da zajedno sa mnom urade ono što smo želeli. A kad su ih pitali, a kako je došlo do toga da kompanija upadne u probleme, pošto kao što sam rekao, istraživanje je trajalo 15 godina, lideri petog nivoa su odgovarali zato što ja nisam imao dobru viziju. Znači, gledali su se u gledalo. Kada su isto to pitanje postavili ljudima koji su identifikovani kao celebrity CEO, onda možete da zamislite, zašto je ova kompanija uspešna? Ova kompanija je uspešna zato što sam ja car. A kada je kompanija upadala u probleme, zbog čega je upadala u probleme? Pa zbog toga što ovi koje ja vodim nisu razumeli šta ja želim da postignem. Jim Collins je ovo prepoznao kao vrlo zanimljivo. Međutim, onda se postavilo pitanje, a šta ako ovi ljudi, lideri petog nivoa, u stvari samo znaju šta treba da nam kažu? Hajde da govorimo, to jest da razgovaramo sa njihovim zaposlenima.
i verujem da već možete da pretpostavite odgovore. Kada su zaposlene koje vodi lider petog nivoa pitali zašto je vaša kompanija uspešna, oni su gledali kroz vrata i govorili su zbog toga što on ima jasnu viziju, zato što nam sceni, zato što nam daje slobodu. A zbog čega je kompanija bila neuspešna? Zbog toga što mi nismo razumeli šta je to što on želi da mi uradimo. I onda sada već vidite u kom pravcu ide odgovor za celebrity CEOs. Zašto je ova kompanija uspešna? Zato što se mi razbijamo od posla. Zašto kompanija upada u probleme? Zato što on nema pojma šta radi. Drugim rečima, ako pričamo o liderstvu petog nivoa, vidimo jednu vrlo specifičnu stvar, a to je da su to ljudi koji sa obe noge stoje na zemlji, koji su spremni da se otvore ka drugima i koji su spremni da saslušaju druge i kojima nije bitna lična zasluga, već im je bitan uspeh organizacije ili tima koji vode. Ok, samo da proverim. Da li ima nekih pitanja ili nekih komentara u ovom trenutku? Komentara nema, ali sam sigurna da je to zbog toga što ljudi izuzetno pažljivo slušaju. Želim da ti kažem da primamo privatne poruke, da si odličan i sjajan i samo nastavi, možemo da idemo do radionice pa onda da vidimo da li još... Dobro. Super, hvala ti Tanja. Ok, zamolit ću Voju sada da sa vama u chatu podeli link za Google Jamboard. Za vas sam spremio specijalni slajd. Čak sam hteo da ubacim i muziku, međutim nisam znao kako da to uradim tako da automatski krene. Jamo voli jam, za nas koji smo 40 plus, verovatno se sećate svi Ramba i njegove pesme. I želeo bih sa vama da odradim jednu malu vežbicu u kojoj ćete razmisliti o liderima iz vaše prošlosti, sadašnjosti, sa posla, iz sportskog života, znači iz bilo kog aspekta života i da razmislite o njihovim ponašanjima i da definišete ta ponašanja tako što ćete otvoriti sticky note sa leve strane i upisati koje je to ponašanje tog lidera zbog koga ste se vi osetili kao šampion. Znači, koje je to bilo ponašanje druge osobe, osobe koja vas je vodila, zbog koga ste se vi osetili kao šampion. Znači, kliknite sa leve strane, imate sticky notes, kliknite sticky notes, upišete i kliknite enter. Možete i više stvari da stavljate. Inače su odgovori anonimni. Ja ne znam da li vi u ovom trenutku vidite ceo moj ekran, ali kao što vidite imamo anonimnog aligatora, anonimnog kameleona i tako dalje. Zamolit ću vas samo, znači, da kliknete sticky notes i onda na sticky notes da upišete, evo recimo imamo podrška već upisano. Odlično, ja ću ovako raspoređivati malo da se vidi šta ste napisali. Znači, hajde, dajte mi još ponašanja koja su dovela do toga da se vi osjećate kao šampion. Znači, imamo motivaciju, razumevanje, poverenje. Ovo sam ja očigledno pogrešio pa napisao poreska umjesto podrška. Drago mi je kada nešto uspe, sluša svoje zaposlene, pokreće ljude na akciju, odlučnost, preuzima rizik, odlično, briga o ljudima, priznaje moje zasluge čak i u većem obimu nego što je realno, bravo, odrešene ruke i preuzimanje rizika, poverenje da umem i mogu, aktivna dvosmjerna komunikacija, sjajno. Jako mi je drago, znači imamo jako, jako puno ponašanja. E, sada bih voleo da razmislite suprotno.
I ovaj deo koji sada želimo da uradimo zovemo bedni crv. Šta bi bio bedni crv? Bedni crv je ono ponašanje osobe koja je bila vaš lider, koja je dovela do toga da se osjećate kao bedni crv. Znači da jednostavno ne mislite dobro o sebi, da vam nije dobro uopšte. Hajde napišite koja su to ponašanja zbog kojih ste se osjetili kao, pod navodnicima, bedni crv. Vežba se inače zove miserable worm, bedni crv. Tako da vidimo koja su to ponašanja lidera koja su dovela do toga da se osjetite kao bedni crv. Zamolit ću ih da ih stavljate na desnu stranu. Znači, prebacit ćemo pozitivno na levu stranu. Prebacite negativno na desnu stranu. Ovo je zanimljivo. Preslišavam ispred drugih. Dobro. Preuzima zasluge. Ne priznaje tuđi rad. Evo ga, preuzimaju zasluge. Ne znam šta je kad duže od 6 mjeseci ima, nemamo novog klijenta. Aha, to vas dovodi, to, bravo. Uporno poništavanje mog učinjenog, nije otvoren za ideje, lična sujeta, dobro. Ako se slučajno setite još nekih stvari koje su vezane za šampiona, slobodno ih upišite. Dobro, ono što je zanimljivo, to je da kao i uvek kada radimo ovu vežbu, imamo brže reakcije i više ponašanja na strani bednog crva nego na strani šampiona. Što nije iznenađujuće s obzirom da takva ponašanja pamtimo i pamtimo negativna osjećanja koja smo imali. Ok, vidim da ste jako, jako aktivni. Bravo, hajde malo da ojačamo levu stranu. Da vidimo da li možemo još nešto da ubacimo na levoj strani. Ok, ok. Sad ću vas zamoliti da svi stanete sa radom i da pogledamo prvo levu stranu. Aktivna dvosmjerna komunikacija, zajedno zamišljamo uspjeh, poverenje, brine o tvojim potrebama. Hajde da ja ne čitam, prođite kroz sve ovo što je napisano sa leve strane. Upravo nam se pridružio i anonimni Kiwi. Imamo nekoga koji je vrlo uredan, vidim kako nam lepo, lepo sređuje Jamboard. Tanja, da li vi vidite u ovom trenutku moj Jamboard na ekranu? Ili svako gleda svoj? Ja mislim da svako gleda svoj. Da, da, ali da li se moj Jamboard vidi na ekranu? Da li je deljen? Da, ne vidi. Dobro, sad ćemo onda podeliti Jamboard. Ok, evo, sad možemo da pogledamo, znači, do čega smo sve došli. Šta je cilj ove vežbe? Kao što vidite, kada razmišljamo o ljudima koji su nas vodili, svi možemo da se setimo onih ponašanja koja su dovela do toga da se osjećamo kao šampioni i onih ponašanja koja su dovela do toga da se osjećamo kao, pod navodnicima, bedni crvi, to je da se osjećamo loše. Pričali smo o liderstvu 5. nivoa.
Pričali smo o tome da je to taj paradoksalni spoj lične skromnosti i profesionalne rešenosti. To je spremnosti lidera, bez obzira na poziciju, da i dalje bude ljudsko biće. Razgovarali smo o velikim globalnim izazovima, globalnim pitanjima sa kojima se suočavamo i koje nas tek čekaju. Počela su, ali tek će doći do efekata tih velikih globalnih pitanja. Domaći zadatak je vrlo jednostavan. Razmislite koliko često se setite ili zaboravite da se ponašate ovako kao što smo napisali na levoj strani. I koliko uspešno izbegavate ponašanja koje su identifikovana na desnoj strani. Zašto vam ovo kažem? Svi smo mi ljudi. I bez obzira na zvaničnu funkciju, poziciju, godin rada, iskustva i tako dalje, greške se dešavaju. Warren Buffett je rekao, ako pratite bilo kog vozača 500 km, nema šanse da neće napraviti grešku. Znači, greške se jednostavno dešavaju. Pitanje je, da li kao lideri želimo da prvo budemo otvoreni za feedback, pa čak i kritiku od strane onih ljudi koje vodim i od strane onih ljudi sa kojima sarađujemo, i da li smo kao lideri i kao ljudi spremni da razmislimo o svojim ponašanjima iz perspektive nekog drugog. Drugim rečima, iako svi znamo da je ovo što je na desnoj strani negativno, verovatno svako od nas u nekom afektu ili u nekoj brzini napravi neki od gafova i uradi nešto što smo identifikovali na desnoj strani. A s druge strane, iz istih tih razloga, ogromnog broja obaveza, brzine s kojom radimo, zaboravljamo da naglasimo ono što svi znamo da kod ljudi kreira dobra osjećanja, a to su sve ove stvari koje smo naveli na levoj strani. Poruka je vrlo jednostavna. Tražite feedback od svojih ljudi, razmislite da li za uspehe gledate kroz vrata ili ogledalo, budite otvoreni da vam se da feedback, čak i ako je u formi kritike, jer svaki feedback, bez obzira na poziciju na kojoj se nalazite, je u stvari oblast za napredovanje. Eto, toliko od mene u ovom trenutku. Ja sam raspoložen za pitanja, diskusiju. Dobro, vidimo neke poruke koje nisu baš pitanja, ali hvala. Pre svega želim da ti se zahvalim od srca što si nam ulepšao ovaj petak. Ovo je bilo fenomenalno i mislim da svako ko ima svoj tim je imao mogućnost da sami ste dogledali da negde sagleda sebe i svoje ponašanje i da prosto nekako bude bolji. Ne znam šta bih dodala još pored svega onoga što smo čuli. Znam koliko je tebi teško kada ne vidiš ljude, pre svega zato što si odličan predavač, harizmatičan, i znam da ti interakcija sa ljudima koji te slušaju mnogo znači, i zbog toga baš zato sve pohvale, jer uopšte nije lako. Hvala Tanja. Uglavnom imamo komentare, nemamo neka baš konkretna pitanja, ali mislim da smo ljudima dali pravu poruku nakon ovog predavanja. Da li želiš još nešto možda da dodaš za kraj, jer ovako bližimo se vremenski kraju? Pa, ja bih volio da vas podsjetim na ovu sjajnu izreku doktora Slobodana Simića. Kaže, ljudi koji provedu jako puno vremena na odgovornoj poziciji počnu da veruju da su pravo. Recimo, to je za mene bilo, pošto ja jako puno volim da diskutujem i da filozofiram na temu osobe u organizaciji i uticaja osobe na organizaciju, ali također i uticaja organizacione kulture na ponašanje osobe. Meni je to bila jako zanimljiva rečenica i to je za mene bio jedan onako aha point, to jest aha moment, u kome sam stvarno razmislio koliko često ja podrazumevam da su moji stavovi ispravni zato što me praksa do sada naučila da se ponašam na određeni način. S obzirom da smo već rekli da se ceo svet menja,
onda možemo da pretpostavimo i da nešto što je funkcionisalo pre godinu dana ne mora funkcionisati danas. Drugim rečima, ako sam bio u pravu pre godinu dana, danas uopšte ne moram biti u pravu. Eto, to je da kažem neki zaključak koji bih volio da podelim sa vama. Hvala ti mnogo. Mislim da su ljudi stvarno dobili puno dobrih poruka. Ja bih samo za kraj poručila da brinete o vašim ljudima, da čuvate zdravlje i evo obećavam vam da se uskoro vidimo sa nekom novom pričom, a nadam se da je bilo kvalitetno i da ste ispravno postupili što ste od početka, gledam sada do kraja, bili svi sa nama. Doviđenja i Miro, hvala još jednom. Hvala i Srpskoj asocijaciji menadžera i hvala svima koji su prisustvovali ovoj radionici. Pozdravljam vas.